pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Dobroveče, dobri ljudi, dobroveče, narodnjački svete sa dugine planete. Legendarni grad Šabac je, kažu, jedan od najmuzikalnijih gradova na prostorima bivše Jugoslavije. Iz Šabca su potekli i Cicvarići, i Andolija, i Stari Zvuci, i Čikajaša, i Bora Janjić. Iz Šabca su mnogi velikani, unikati i zvezde narodne muzike. I Brana Đokić, i Šaban Šaulić, i Hasan Dudić, i Milenko Živković, i Janko Glišić, i Brana Kostadinović, ali iz Šapca je i Mile Isaković Kaljin. E sad se vi pitate, izvini, a ko ti je taj Kaljin? E, ja sam se potrudio da ga pozovem u goste, u ovu moju skromnu emisiju, da upoznate još jednog šabačkog unikata. Dragi moj Kaljin, dobrodošao u ovu moju skromnu emisiju. Bolje ti našao. Hvala ti što si me pozvao. Pa, Boga mi, svrstao sam te u red ovih velikana. Baš ti hvala, ovdje ja daleko. A imaš razloga da se ponosiš, Boga mi, pa, svojim rodnim krajem. Imam. A pretpostavljam da su ti neki od ovih gore pomenutih i tekako bili uzori, jel da, kad si pretpostavljam? Mnogi sam stvari od njih učio. Jel da? Iskreno rečeno, nije sramota učiti. Naravno. I od mnogih išao sam da slušam kako. Jer nije stvar samo kao znam da pevam, nije to, treba znati pevati. Jer džaba imaš kapacitet, imaš sve, ali ne znaš neke stvari, ne znam. E dobro, pošto sam pomenuo Šabac, šta tebi u životu znači Pocerina i kao uopšte kraj, kao mentalitet? Pa Gorane, druže, prijatelju moj, Pocerina je moj život, iskreno da shvatim. Ja iz nje ne mogu da odem nikad u životu, nikda, bilo gde na svetu. Volim taj kraj, volim to mesto, lepo mi je tamo, tamo. Ti čak nisi ni u Šabcu pristao ne. Da živiš? Ne, pa imamo i Šabcu i sve, imam kuću i to, ali u Šabcu ne živim, živim u Grušiću. Neki znaju, neki ne znaju. E, za one koji ne znaju, gde dođe Grušić? E, za one koji ne znaju, gde dođe Grušić je ispod sela, samog sela, sa ove strane Pocerske, gde je Vojvoda Stepa vodio borbe i bitke, znači ja sam tamo. E, sa ove strane, odmah preko sela je tamo Jadar, za one koji ne znaju. Tako je. Tako je. Znači, tamo je voda rođen, čista. Da. Jel tako? Znači ti si rođen u Grušiću i ostao si da živiš u Grušiću. Da, ostao sam da živim tamo, prijatelju. Prvo je zdravo. Na prvom mjestu je prvo zdravo živjeti. Priroda je dobra. Ima dosta voća, šume, izvorske vode, i dobre domaće rakijice, pa vina, pa svega ima. Sve je prirodno. A kaži mi, kad su jagode u pitanju, koliko su te jagode u životu hranile i odhranile? Dosta godina. Jel te više hranila pesma ili jagoda? Pa, pošteno rečeno, pa, sad lako kad sabereš, a kad staviš na tas. Tu i tamo. Blizu jedno i drugo. Jedno i drugo. Bravo. E, dobro. Od kad je počela pesma da te lebom rani i kako je počela uopšte pesma da ulazi u tvoju dušu? Da me hrani, počela je negde 60-70 godina. Da baš radim ono, da zarađivam. Da počinje da živiš. Poneki dinarčić i tako. A kad si se zaljubio? A kako sam saznao za sebe i za muziku, znači nije bilo, prvo bio sam mali dete, prvo nije bilo struje u selu. Pa je moj pokojni otac kupio neki tranzistor radio na neke antene. I onda sam, bilo je to, ne znam, selo veselo, kako se zvalo, mislim, a to ne sme mušica se čuje, znači. Kad krene selo veselo. Kad krene to je trajac, to svi se posudu obustavili. I moji otac i majka volili muziku, i svi. I baba, i šta ja znam. Znači, to ne sme da se čuje ništa drugo. Bilo u to vreme, je bila Nada Mula, Sapiticuvić, da ne nabrajam, mnogi drugi. Te,
Nedeljko i šta ja znam, ti stari pevači, stvarno koji su kvalitetni i tako je to bilo. Znači, i od toga sam ja počeo 72 dana. Prvu pesmu sam zapeo 72 dana. Dobro se sjećam toga. Sam, ovako. Ali imam sestru rođenu koja je... Bila bi možda do Lepe Lukić, možda bi bila kao Lepa Lukić. Ne, nije pred... Tvoja rođena sestra? Mora rođena starija sestra od mene dve godine. Jebi ga, nije... Bože, ja tako pričam... Ovaj, seljački, što bi rekao, naravno, naravno, samo sočno ovaj, i otvoreno. Udade se mlada, prevar je ovde, a inače pevali smo dujete koji nije bio svet. Pevali smo dujete bez razglasa, bez ideja, ničega. Priredbe, bine, pune su domovi bivali kulture, znači harmonika, samo i nas dvoje. Ne znam, se seti Tara, Tarabica, Lepa Lukić, šta ja znam od izvora, da bi se sve... Ali u dujetu, sve u dujetu. U dujetu pevali. Ja sam drugi glas, stvarno. I onda sam sam, nisam, niko me nije učio. Znao sam, posle sam saznao šta je visoka terca, šta je ovo, šta je ono. To je meni iz glave samo izlazi da ja treba tu to tako da otpevam. I da bude lepo. A u početku, znači, uopšte nisi pohađao, da kažem, neku muzičku školu? Kasnije sam malo učio. Malo si se opismenjao. Disanje i ovo kako treba, tako. A to mnogo kasnije. Mnogo kasnije. Mnogo kasnije. A inače, tako je, smo mi počeli i ona je se udala, više nije ni pevala. Pevala za sebe po kući, to nije. To nije propisano, da je ostala, ko zna gde bi završila. I u to vreme, tada, to su Bajić tek onda počeli da snimaju. Ja, da, baš tako. To nije bilo dueta. To su 60. Bilo je poneki duet, ne mogu se sjetim. Ali takvi dueta je slabo bilo, tad se pevali dueti. Pravi dueti. Da, i zaista su bili tad popularni dueti. Sećam se, naravno, i pored braće Bajić, bilo je to Đurić, Runjajić, Radulović, Ivanović, Milošević, Aleksić, pa i u našem kraju, sestre Jović kasnije, naravno, i tako. Mada je i Lepa, za one koji ne znaju, u početku pevala u duetu, sa Mićom Stojanovićem, Zašto sruši bračni veo, pa sa Gvozdenom Radičevićem i tako dalje. Kad su Laste odletele, to je Lepa snimila Pretroše, ako nisi znao, u duetu. Ali vidi, sad su te pesme totalno zaboravljene. Yes. I uopšte taj neki duetski način pevanja, ne znam da se slažeš, je totalno izumro. Ali totalno izumro. Nešto, ili preva kao duet, ali... Evo ja ovde, na primer, pazi, pričao sam sa mnogim velikanima narodne muzike. Dakle, u to vreme naši nepismeni djedovi, naši nepismeni očevi, dakle, nisu znali da se potpišu, ali su i tekako znali da pevaju višeglasno, pazi. Yes. I tekako su znali da pevaju, yes, to što ti kaš i tercu i sve. Yes, sve, slagalo se sve. Upravo tako. Kako, je to? Kako da ne, kako da ne. Išlo je, mimo vlasti. E sad, reci ti meni ovako, šta tebi znači pesma kojom ćemo da počnemo i da li ti je to, možemo da kažemo, najveći hit i najskuplja pesma Vratila si sve što sam ti dao? Pa iskreno rečeno, sa tom pesmom sam najviše je tražena ta pesma i u publici i gde, na svim nastupima, gde god peva, ajde liču kartu, ja to ne znam, kao lična karta to moja. Neko bi to rekao, ja to nisam rekao ja. I jel se vremenom i ispostavilo da je? Obistinilo se da je. I obistinilo se. Kasnije se obistinilo, kasnije sam dobio još jednu ličnu kartu, znači dve. To je Senka od čoveka, pretpostavljeno. A opet kaže, nemoj vrata zadan, kao što... Kao treća je. Tebi kaže sve hitove, mnogi su mi to rekli. E sad, da li se stvarno, a ja i vidim da izgleda mene da jesu, nego nisu izgorane dovoljno bili. Ajmo mi da krenemo sa ovom, po meni ipak najskupljom tvojom pesmom. Vratila si sve što sam ti dao. Dakle, ovo je snimljeno, ako dobro matematički računam, pre tačno 30 godina. Tako je. A onda ćemo i da pričamo kako je to snimljeno. Yes. Dakle, Miloje Isaković, da kažem zvanično, jel da? Tako. Miloje Isaković. Bravo ime. Skoro kao Mile Isaković, legendarni rukometaš šabačke metaloplastike. Imamo i doktora jednog. Upravo tako. Dakle, imamo u Šapci i doktora koji se zove Mile Isaković i preziva. I jednog od najboljih rukometaša sveta, sigurno. Tako je, tako sigurno. Je, tako je. I jednog od makar najboljih šabačkih pevača, da ne širimo dalje. A, dobro. Miloje Isaković Kalin ima umetničko veče u emisiji Pesma kao lek. Pesma kao lek. Eto, čuli smo pesmu Vratila si sve što sam ti dao. Pa kako ti se čini sad ovako posle 30 godina od tog prvog ulaska u studio? Jesi li zadovoljan kako si je otpevao? Barem ovako u studiju. Ja ću pošteno reći da sam ja prezadovoljan kako sam je otpevao. Evo zašto. Ja sam tekstove dobio večeras. A sutra snima. A sutra dan snima. Da, tako se to tad radi. Ni jedne reči ja nisam znao od pesme. A ni jedne, a nije melodije.
A ulazim u studio... Znači, potpuno nespreman, dolaziš na snimanje. Ne, ulazim ovako, ulazim u studio. Znači, ti u stvari ne znaš šta snimaš. Ne znam. Znam, čitao sam, ali ne znam kako se peva. Ali nisi naučio pesmu? Nijedno. Ni melodiju, ni reč? Nijedne. I ja ulušao sam u studio, tamo su bili moji... Ovi ljudi što rade, Milenko Božić i Šafsa. Tako je, koristim priliku da pozdravim našeg maestra. Također i evo, znači, maestro, zakazali smo i bez tvog prisustva kad zazivi malo. A legendarni Šekspir je lepo rekao, tužne priče najlepše su kad je zima, pazi. Kako je to mudra misla. Pazi, tužne priče najlepše su kad je zima. Ima u tom istinu? Kako nema? Dolazim ja na studio B 90. godina, radim moju prvu emisiju u Beogradu, na radiju. I sad pazi. Ja da se pokažem kako sam ja šabaška škola, naređam ja prvo pesme Buce Jovanovića i onda udarim na Kvaku i na Milančeta. Kad sam pustio Kvaku, kaže sinu da ja postojim, avgust, mjesec, Sveti Ilija, zvoni telefon u režiji, javlja se direktor studija B i znaš šta me pita? Gde si našao Kvaku na 4 stepeni? Pazi. Ja posle razmišljam, čekaj, pa možda je čovjek bio pravo. Mnogo učinak, hvala. Jel da? Izgleda, dakle, da je Šekspir bio u pravu, tužne priče, najlepše su kad je zima. I tako, dakle, ti uđe u studio, ekipa tvoja šabačka, jel da, prisutna, sve sami vele majstori. I kako ti izvuče to snimanje? Ja otpeva prvu pesmu, nisu me ljudi vraćali, rekao je, stade pesmu, završao. Rekao, ja viče, Milenko, jel bre, neću ponavljati negdje što. Nema šta, samo drugi glas sad je na mesima. Znači, otpeo si prvo ovo. Ja otpeo drugi glas prvo, gotovo za 2 minuta. Nije za 2 minuta, ne može. Naravno. Ali znači, kompletno. Drugu, treću, četvrtu, ja otpeo 4 pesme za večer. Koje nisam znao uopšte. I sljedeći put smo otišli, ja i Milenko ponovo, i pošto smo tamo u Šapsu. I snimili ceo album, jel da? Ceo album. To tako išlo jednostavno. Praktično za 2 večeri, jel da? S obzirom da nisi znao što bi se reklo, na neviđeno si snimao. Na neviđeno, pa jeste. Jer je po melodiji, po muzici sam otpevao sve. Ali dobro, zahvaljujući Milenko. Samo da kažemo, eto da si ti praktično svoj prvenac snimio u to zlo doba, uopšte, znači ne samo po pesmu, nego uopšte po život. Dakle, 92. godine, kad se ovdje i ratovalo i u doba inflacije. Bilo je strašno. Kada su ti, pretpostavljam, i kompozitori tražili pare velike, kada su i snimatelji tražili. Pa svi. I boga bi trebalo je tad, jel da, dosta para da se snimio. Kako nije trebalo? Jel da? Trebalo je za prvi album, ovako kao nepoznatog u svetu i poznatog u lokalu, ali ne dalje. Da. Opet sam ja prošao sjajno, zato što ipak je Milenko moj, pa mi nije uzeo cifru sve nešto. Naravno. Ne može džabe baš je mi. Naravno. Ali koliko su drugi, 15, 20, 30, 50 hiljada maraka su dali ljudi. I tad se plaćao. Jes. Ja znam 3-4 djece i pominje koji su ostali bez kuća iz Obrenovca. I to dobri pevači. Zbog snimanja. I snimili su oni. I čak su bili na Pinku, bre. Ali nema i nigde više, dok je bilo para, dok je bilo Pinka. Upravo tako. Znam ljude, bre. Znam i to dobri pevači. Postanare ljudi. E sad, ti si 92. godine ušao, da kažem, u svet diskografije. Dakle, počeo si da snimaš da. Ono što se zove ploče, CD, izdanje. Dakle, u to vreme, nažalost, nisi snimio ploču. Dakle, a, ti si to prvo izdanje objavio na kaseti. Tako da, je. Tek kasnije na CD-u. Tako je. E sad, šta misliš da si snimio eventualno u to zlatno doba, kako se obično zove narodne muzike, 70. i 80. godina, kad se praktično propeva, ušao u kafane, pod šatre, na vašare, da si snimio ploču, na primjer, početkom 80. godina? Gde bi ti bio kraj? Ko zna šta, ako bi se završao, možda da je i bolje ovako što nije. Jer pazi, teško je obuzdat se i sebe, znam mnoge ljude koji su došli brzo do slave i koji su brzo i propali. I to je nestali. Tako. I to je tačno. Jednostavno. I to je tačno. Teško je vladati sa velikom slavom. A dobro je imati. Ne može čovjek reći da nije. Lepo si to rekao. Pesma kao lek. I tako, dobri moj, Miloje Isaković Kaljin tako prođe sa svojim prvencem, sa snimanjem. Reci mi kad se pojavila kaseta, je li krenulo onako da se slušaju neke pesme, da se izdvajaju? Kako je tad bilo, dakle, 92. godine bilo izreklamirati to što si snimio? Pa, gde su se prvo zavrtele, da kažem, tvoje pesme? Pa prvo su se, moram reći, u Šapcu zavrtele. Pretpostavljam na Radio Šapcu, da. Pa gde bi na drugo mesto? Pa gde bi na drugo mesto? Mada i Radio Šabac već tad bio u nekom padu, jel da? Pošteno rečeno. Jeste, pa nije bilo privatne radio stanica.
Još uvijek nije bilo. Nije bilo. Tamo. I onda šta, tu je, to je jedino bilo. I Loznica i šta ja znam. Naravno. Ove druge državne radio stanice. Državne, jeste. A da je bilo privatni, to bi bilo još verovatno ovako. Bi još jače bilo. Još I onda jače. Je to krenulo u željama, mada su mnogi izbjegali da pustaju pesme s kaseta. I to je tačno. To je bila muka živa, pa prebacivali na CD. I lakše je bilo, kad je ovo posle išlo tu. Da, ono posle kompjuterski. Ali su morali pustati s jedne strane, nije morali bukvalno. Ali su morali kad neko, ja sam imao jednom, sam slušao sa svim slučajima, bio je Božić. Kad je bilo 86, čestitke uz Vratila si pismo moje. Na jednu pesmu. I ovaj nema da pusti. A ima kasetu. Pa sa čega sam da pustili, kako? Morali su pustiti posle. I ovi intervenišu, zovu kako, čut se čuje, a tu nema. Ja, kasete se ošto prodaju. Jasno. I ljudi imaju, a vi nema tu radi. Kako to? Jasno. I onda su počeli pustati i onda je to krenulo i na ovoj stranici i na ovoj i na ovoj. Pa moralo se malo potrčati, Gorane, prijatelju moj. E sad, ja znam, pazi, čak i neka velika imena, ja sam ih čak i viđao na šalteru Radio Šapca. Dakle, sami su pevači dolazili. Plađali. A, ti da, znaš za to? Kako ne znam. Ti znaš za to? Pa i to velika imena. Znam sve. Bez ikakvog blama i stida. Nema problema nikakvih. Pa znam neke stvari, a nisam znao. Tipa, komšija Milorad želi komšinici Slavujki prijatno popodne uz pesmu Oče moj veliki oče. Nema nikakve veze, čestitka ni povod, ali se čula pesma. Tako je. Još neki stvari je tu bilo. A da ne pričam ja sad i mnoge druge, naravno. Neće da poručuju trgovci kasete ili ploče. Tada, neće poručuju, otkud znao. On čim uzme, preuzme ploče i kasete, on to mora da plati. Tako je. Šta ću, ali neće da poruči, jer ko sam ja ili neko drugi, nije to, to nije bilo sa mnom, ali znam da je bilo s nekim. I onda on pošalje sad je mene, nas 10 danas u prodavnicu ploče kaseta, traži pesmu od tebe. Ovaj kasetu, tako, nemam. Tako. Sutra opet 10, preko znači, ovaj mora poručiti. I ovaj mora, tako. A ovi neće ni kupiti, kupit će jednu. To su ti igre, ja nisam znao, je vi. Jeste, jeste. Ali život sve uči čoveka. Jeste. Sve. E sad, reci ti meni ovako, pre nego što si ušao u studio sa ovim tvojim prvim pesmicama, koliko si pre toga imao, da kažem, kafanskog, šatorskog i svalbarskog iskustva i gde si prvo propevao u kafani, na vašaru ili na svadbi? Mnogo je bilo iskustva do snimanja. Do snimanja, baš mnogo. Da. Jel da? Provedenih noći u kafanama i vašarima i svadbama, ispraćajima, krštenjima, šta ja znam, sve šta, sve. Čak sam pevao. Tako je se nazvalo, ali to nije to Useljaj u groblje. Neće mi niko verovati. Useljaj u groblje? Yes. Šta to znači? Evo gledaj, ja to nisam znao. Ali nije teo niko da ide da peva, da svira. Ja nisam znao. Jedini sam ja znao. Žika Rakić, da ga pomenu, naš šabački, kako? Ja sam ovak veseljak, kaže, meni dobri smo bili ovako, on je starijan, nema to veze. Slušaj, kaže, Matori, još ideš da pevaš Useljaj u groblje? A mislio mene zesa. Kako groblje, mar? Ali ideš, kaže, uzajam. Kako uzajam? Pa uzajam koliko uzem para, onda u moj deo ide njemu, na sljedećoj tezgi da ja idem uzajam. Ne, čovjek uzajam. Otkud nikako. Nema zajima, ništa, rekao, radit ćemo pa koliko imaš. Stvarno uzajam žlobit, kaže, jeste, mar. Ali ne priča je nikom. I on je znao da ja neću nikom reći. Šta ćemo sad i uzajam, nađemo mi ne, orkestar neki. Stvarno je to bilo. Ja mislim da su bili ribari u Mačvi. Dobro. Čini mi se da su bili ribari, davno je bilo. I ajde idemo, niko ne znamo re, od muzičara šta se tamo svira. Pitaju se kakva je svirka. Pa svirka ko svirka, otkud znam kakva je. Ne znam kakva je, znam da čovjek u inostranstvu bio u Švajcarskoj, gdje je bio, radio. Pa je, nema dece. A to je sve Žika Rakić uradio, pevač, kolega moj. Evo kako. Kako? Pa pevo je da neki lovački dom se zvao, u Lešnici Jadranskoj, tamo negdje. I dolazili su muž i žena svako večer bili na odmoru. I slušaju muziku, ljudi uživaju. A ovaj je popio bio, ali taj čovjek nije imao dece. Što je i švajcarski i njegova žena. On je to čuo tako. Mm-hmm. Nemaju dece, nemaju poroda. I ovaj je popio, to on se opustio, dolazili on tu stalno. Već su se sprijateljili ovako, onako. I ovaj je, evo, kada ću ti, bre, da si pametan, nemaš dece, nemaš nigde. Evo, ja bi opravio da sam tako, makar u Useljaju groblje. Čovjek se najuti, ustane i ode. I on i žena. Prošlo 3-4, ja sam tu bio. I čovjek i žena dođe, rekao, evo ga, evo, namračio se. Ali nije čovjek, evo. Kaže, Rakiću, dođi vam. Rekao, šta će sad biti? Sedi ovdje, još nije počela muzika.
bio si u pravu ono što si mi rekao. Šta sam mi rekao? Bio malo popio, ne sjećam se, samo znam šta je pričao. I on dirši sve po banci. Kaže da pravi muselja groblje. Ha, ha, ha. Kaže, ja rešio sam pravi. Ja gledam, ovaj rekao nije normalno. Kaže, kad može, evo ti termin, kad možeš sad da pevaš ti u Vedečku, ja sam bio tad mlad, na to dosta godina. I dogovore se. Cena je bila straubalna. Cena je bila jedna 3-4 hiljade ovi, franaka bre. Bez reči čovjek. Hoće da napravi i gotovo. Znači, jača tezga nego najjača ne, najjača svadba. I mi, ajde idete kod mene, da, kad završite fajnot, idemo kod njega da vidite gdje sam, gdje je i kako ja živim i da jedete i pijete do sutra, do podne. I ja ću svala. Ajmo jebi. Jebem to domaćinčina, sačuvaj se, Bože. I majku Božija, kako je to, sveđeni u bajci i tako. I mi smo to dogodili, dao čovjek kapalo i sve, došlo je svirka. Da skratim. Došli su svirači, ovi na čatvore, je gledano 600-700 ljudi. Okićen kako i nema tu šta. Na sred čatvora je možda 150-200 litra rakija, možda ko zna koliko godina. I Slavinica, i ono je Stočić, vamo ti je vino, sve domaće. Vamo je pivo na toče, sve svadba, ali samo nije svadba. Jasno. Ovi počeli da, šta da pevamo? Pa šta da pevaš, pevaš šta hoće, ne znaju ljudi. I rekao, a ja znam, kao rekli, ja pevaš bio, već je bio i ušao i u godine, već, kako ja sad. Rekao, pevaj, na put se spreman, put mi je dalek. Možda se će uvijeti za ravek. Kaži, ti normalan. Da. Pevaj, ako to, ako budeš pevao to, garantujem ti. Ako ne dobiješ na čelo 100 franaka, ja ti da. Ovo gledam, bre. Pevaj, bre. Ovi počeo svirati, otvore. Eto, ide gazda, njegova žena, čuvi oni. Čuvi, da. Ja s njemu 100, ovo je 100. To je znači, našla odmah. Pa našla je suga. Kaže, šta je ovo? Ne znaju ljudi šta je. Sada će kada ono dođeš u fijakeri i dva fijakera puni popova. Stvarno popovi. Popovi dolaze popovi, fijakeru. Pravi fijakerima, to sve platio. I Barjak Srpski i sve to, i Litija je ona naša i sve more. Ovi stari gledaju šta se ovdje dišava. Podrovaće gosti donose Milošte, sve živo. Koji je veselje? E sad idemo ja i Žiha na groblje. A na groblje treba ići? Idemo mi, nazvojice. I jedan harmonikaš, onda su ovi sad znali šta je. I tamo nije čovjek ulazio u grobnicu. On uradio grobnicu kao sačuje Bože. I sebi i svojoj ženi. Jasno, jasno. I tu smo mi pevušili onako, šta hoćeš, nema veze, tomare. I tu bili tamburači, bilo tu propa živa. Eto, čak i to sam pevao. Dakle, ovaj čovjek je pre ulaska u studio pevao i svirao čak i useljaj na groblje. Ovo je priča za sva vremena. Miloje Isaković, Kalinu emisije pesma kao Leka. Sad slušamo jednu onako dosta modernu pesmu za 92. godinu s jednim sjajnim foršpilom. Nemoj vrata zatvarati. Pa koliko košta da košta. Miloje Isaković, Kalinu emisiji pesma kao Lek. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, tek toliko da znate šta slušate i šta gledate. Ovo je televizija Duga Plus, 8. sezona emitovanja na ovoj našoj televiziji i naravno naš uvaženi gost Miloje Isaković Kaljin. Reci mi, kako te zovu bližnji? Jel te zovu više ovako Mile, Miloje ili Kaljin? Pa zovu me svakako. A? A najviše me kako zovu, te najviše zovu? Najviše me zovu Mile. Ipak Mile, pa tako sam i mislio. Najviše me zovu naravno. Mile, ima, zovu ljudi i Kaljin. Ako se ne lažemo, pa i najkraće. Nekako i najkraće. A i brate najnarodskije. Neko kaže Kaljin, neko kaže Kaljin, neko ovako e, za... kad smo već kod toga Kaljin, kako si dobio to u Betičko ime? Znao sam. Pa mora to te pitati, pa nameće se pitanje. Tako je, tako je. Ja sam prvo mislio Kaljin, bre, kako sad Kaljin i Javelj, ne daj Bože, znaš. A Kaljin. Ali sa Lj, naravno. Yes. Znači, nije onaj biblijski motiv bratu ubista, znate ono, Kaljin i Javelj, ne, nego ovo je Kaljin, jel tako? Baš tako. Evo kako. Po priči mog se oca zvali Kalja. Znači Kalja. Da, da, jasno. A ne, pošto sam njegov, ja sam Kaljin. Dobro, a zašto? I zašto su njega zvali? I zašto je ostalo sve tako? Jasno. Pričao mi je moj otac pokojni da je moj prandeda bio lepši od ikone.
Tako su pričali. Mm-hmm. Ali je bio siroma, što rekao naš narod, kao sirće. Siroma, u ta bivša vremena. Naravno. I služio je kod nekog gazde. Baš bukvalno služio. I zaljubi se snajka u njega. I on izbjegao. Gdje je slugama? Tako je. Ubiću ga. Tako je. I došlo je do toga. Što je trebalo da dođe. On je begao, izbjegao, ali džaba je. Ne možeš ti od nečega da pobegneš. I onda oni su primetili te gaze, bilo njih, to su bile u kući, je živjelo po 20, po 30, nije ko sad dvoje, ili to. Tako je, da, bilo... pod istim krovom, bukvalno seljačka zadruga, tako znaš je, da se ne lažemo, pa kako da ne. Tako je tako bilo, da ne. Tu su devero i tu je, šta jest, ja znam, uglavnom je tako bilo. Tako je. I pojure, oni njega ubili bi ga sigurno, jer su otkrili. I on bego kroz neku bašu, padne, neki plotovi bili, to je pre tako bilo. Plotovi pleteni pruće, mi on zakači, nije mogao da preskoči, šta je bilo i upadne u bar. I pritaji se. Noć je to bilo. On je kažao, pričali svoji moji, da je više od pola sata nije disao. U vodi. Inače, znali da je tu... Jasno, jasno. Ode glava. Gotovo. Znači, bukvalno morala glava pod vodu. Tako je. Da bi se sačuvala na ramenima. Jeste. I on je pritajio se tu i ovi su projujali vamo, tamo, drži, nema, čuo sve. Posle. I polako se, i tu je se iskaljio, znači načisto. Znači, iskaljio se za sve pare. Za sve pare. I tako sam ja sad, kad smo kod kaljanja za sve pare. Poznata je ta priča među vama muzikantima, znaš ono, kako je to gorak lebac. Skoro kao ovaj naš novinarski, kaže, to je lep sa sedam kora. Popnute na drvo pa oseku drvo, popnute na seno pa zapale seno, bacete u baru pa se iskaljaš. Jesi li ti imao takvih iskustava? Pa slušaj, Gorane, da ti kažem, nisam imao mnogo, ali bilo je. Bogu hvala, jel da? Ja, hvala Gospod, Bogu me sačuvao. Tako, on me sačuvao. Imao sam, dolazila je situacija, mnogi teški. Ali nije samo to da teško, ima tu mnogo lepog čega. Naravno. Mnogo lepote ima, ali ima. Što kažu, na svakoj svirci mora da se nađe makar jedan da dežura, jel da? Makar jedan dežur. Dežur ne mora biti. E sad, moraš da budeš toliko elastičan i nema da se humori. Moraš biti nasmijan, moraš da se sklanjaš. Moraš da budeš jedan za psiholog. Znači, žici su ti kao kaučuk, a? Jel da? Baš tako. Desilo mi se meni. Davno se desilo. Ja bih ga, neću pričati u kojem selu, u Jadru je bilo, davno je bilo, ja sam tek počeo da radim, što kaže za novac. Otišlo je nas trojica da sviramo, ne znam da li je usjedio kuću, šta je bilo, nemam pojma. Ali važno je da nije na grob. Nije na grob, posle je bilo na grob. I oni to kažu od Džaklija, tamo u tim krajevima. To je podrum jedan veliki, šta ja znam, prozorčići su veliki, beton sve odliveno, onako i samo ulaze, nema izlaze. Imaju ti prozori mali, a tu da ne može da se izađe, ako dođe do gustog, do nečega. Ako je to i razmišlja da će doći neke... I šta se dešava? Bilo je to proleće. Ja sam tada imao fiđu. Jedini, što sam imao neka kola. Ovi dvojica nisam imao neka, ja sam to sve dozirao, ja, ali to neki instrumenta bilo, malo instrumenta, tako je to vreme bilo. Yes. I došli smo mi, lepo dočekani, sve super, more. I ručali, sve, i počeli gosti dolaziti, i mi, a sam pevo, nema nikad, pevačice nema. Pevao sam godinu po tri dana sam svadbe. Sam, bez peva, sam, znači. Bio svadbe po tri dana. Tako ne. I tri noći sam. I šta se dešava? Napunilo se to, možda jedno 100 ljudi, 120, 30 ljudi, šta ja znam, tu očakli, večera bilo, mnak je već uveliko. I samo jednom upada gazda za vrata sa vilama, a ima, ovako je bio jedan sročić mali gdje nam je bilo to pojačalce i gitarsko. I mi smo nas ovdje se tu. Kod nas ovdje se još jedan daj, to je to odatle sviramo, ovi su vam. I čovjek s vrata bode redom ljude. Pustio je neko krave, odvezo i u detelje. Od dušmana, ovo je živa istina. I krave hoću da pomajkaju ovakvim čoveče. I on ne pita ko je. To je izbila tuča, razbijena sijalica gore, veja sijalica. To je pucalo, ne daj Bože, plače, čaše, ne zna se koliko ga tu bije. Gde ću, šta ću, ja postožit ću onaj.
A ima čaša pod odgočom i on je pokrio se skroz do dvojca ono dole. I ja ću tu. Gde su ovi dvojica se smolili, ja ne znam. To je bila brzina. Pjeva, pucalo jedno 15 minuta, 20, jau, Bože, to je strašno bilo. Ja sam mislio da li će odavde izaći živ ikad. Ali pretjeran je čovjek. Nije nas niko dirao. Naravno. Ali si ih naravno. Eto vidiš. Gotovo beznačajan povod vidiš mogao je da košta glave. I jednom stade to. Ta tučnjava i urnjava. I poznao sam ja gazda da viče, muzika, da počne ponovo. Ajde, ustaći ko mene do svirke, kad tako gledali. Di je pevač, Bog tebi, nem pevač. A ja uzmem, evo me neko ovde. Jesi provirio malo? Ja provirio. A ko ne smije tebe, sina, niko dirati, to stari čovjek bio. Nisi ko vas, ne smije dirati, ali ne. Znao je oni ko je naravno, to. Naravno, eto naravno. Kako se i šta je bilo, je li našao? Pa ko to zna da li je našao, ali on bio popio. Uglavnom, završila se svirka u zdravu i veselju. A mi sada, poštovani prijatelji, slušamo jednu pesmicu onako koja je u ovo toplo vreme, rekao bih, lepa asocijacija na Grčku, na Mediteran. Kao Borivoje Šurdilović, jel da, u južnom vetru. A, i maštilo ovdje lepi Grekosa, kako kaže, moj neverni druž. Da, da. A, jel da, onako jedna, što bi rekli ovi današnji klinci, kulturiška pesma iz tvog repertoara. Baš tako. Dakle, moj neverni druže, Miloje ili Mile? Lepše Mile, jel da? A, kraće i lepše i narodski je Mile Isaković Kaljin i pesma Moj neverni druže. Pesma kao lek. Evo, dobri moj Mile, slušamo svoje lepe pesmice. Ti praktično, nisi mnogo snimao, M se skoro nikad nisi pojavljivo na televiziji. Da kažem, skoro nikad, jel da? Jesam nešto malo. Ali nešto malo. Ali skoro zabaciti. I treća, vrlo bitna napomena, ti skoro da nisi ni mijenjao saradnike. Imao si praktično jednog kompozitora i tekstopisa, Novicu Trifunovića, i jednog, da kažem, majstora aranžera, to je gospodin, jel da, maestro Milenko Božić, uz njega naravno Zoran Starčević, ali sada stižemo do jednog unikata. Do jedne ovako maksimalno violinske pesme, ovo će sada biti ovako i počast i sećanje na čoveka koji je ikona violine, složit ćemo se, jel da, nažalost, pokojni Boban Vos. Jest. Ti si snimio, kako sećam, negde tamo, krajem prošlog veka, jednu divnu pesmu, jel da, sa Bobanom Vozom. Ispričaj malo o tome. Pa ispravljaj se, on mi je rekao, on i pokojni Boja, već oba dvojica, to moj otac, za onih koji ne znaju. Tako je. Ajde, brate, znaš kako oni to pričaju, ajde, brate, da ti uradimo to, da ti to živi dok si živ. Šta da bi... Da živi dok si živ. Je, a možda i više. A ispostavilo se da i možda i više, bravo. I to je snim... Imao sam taj tekst, znao sam kako sam peva. To sam ja pevušio ovako... Jel da? Po svadbama sam za sve. Znači, već si ono pevušio, jel da? Ja, bila melodija urađena. Zbogo moja ružo sreće, samo da kažemo pravi naziv pesme. Tako je, Zbogo moja ružo sreće. I ušli smo u stoj na 3-4. Na 3-4 sviranje. Nema tu mišlja, nema ništa. Znači odmah. I odmah smo snimili za 3 minuta. Čoveč. I Boban mi izdupio, ja njega on mene, idemo na ručak i gotovo. I mogu ti reći da je pesma ostala ipak ostala. Ostala je, ne znam, da ne. Ali se peva. Uglavnom se peva. Ne. I sad je stvar što mnogi ne znaju ko peva tu pesmu. E i to je tačno. To je problem. I koliko sećam, to je snimeno na nekom koktelu Jugodiska. Da. Bilo je vazdan pevača. Jest. Bilo je Suzana Mančistu. Mnogi su bilo. Dakle, snimio si mnogo skupu pesmu na zajedničkom praktično CD-u. Baš tako. Eto, vidiš. Donosi nam ovdje neke lepe uspomene iz ove tvoje drage romantične prošlosti. Pa evo, ako nemaš ništa protiv da krenemo sa ovom najmanjom slikom, a na toj najmanjoj slici možda jedan od najvećih legendi narodne muzike svih vremena, ovaj u sredini. Da, evo, da, ako ga ljudi ne prepoznaju, da kažemo Bora Spužić Kvaka. Kvaka, tako je. Kakve te uspomene vezuju za one koji ne znaju, između ostalog i Šabačkog Zeta, jel da? Njegovoj neni je, kažu, posvetio najlepše pesme. Jel da? A i nena, Boga mi njemu. Kako se sećaš legende Bore Spužića Kvaka i koliko znam? Neponovljiv. Nebrojano puta si sa njim nastupao, jel da? Mnogo. I svadbi, i vaša, i čuda Boži, ne znam ja šta nismo radili. Znači, ostalo mi je, i mnogo se naučio, ja kad hoću da pevam kao on, ja mogu da pevam kao on. Nemoj da pričaš. Znači, mogu takav glas da napravim. Jel to i sad važi? I sad važi, isto. Ili da te čekam za zimu? Aj za zimu. Ono možemo za zimu. Znači, mogu, jel to volim, taj stil pevanja.
I slušao sam kako on to radi. Jel ti Kvaka jedan od uzora, da kažemo? Pa nije da je od uzora, nego mogu da pevam njegove i volim njegove. I voliš baš da pevaš? Baš volim te pesme. Žalost, ja kad popijem dve, tri, ja daj mi hvala vam. Ja ću da pevam, jer meni to lepo. Gde si najčešće pevao sa Kvakom? Na Vašarima ili Vašarima? Uglavnom Vašarima. Išli smo malo i u Bosnu. Sada pre rata čuga, možda išli smo u Sarajevo, ja on vodio, on mene, nisam ja njega vodio. Jel tako? Imaš da ide sa mnom sine i ne, sve levo strano vozi. Jel, jel vozi istina baš kad je ovamo, da kažem, zacario bio u Šapcu, da je znao da privede i neke, i ne, a? Ispričaj malo to. Pa kako, mora je bio čudo čovjeka, mora. On je mogao da dovede koji hoće, kako hoće. Volele ga žene, beta, kakav je. Da li je zbog pesme, da li je zbog romantičan čovjek, šta ja znam šta je. Pa pričam. Nenu njegov ko zna, a verovatno ti ga ne znaš, to je lepotica sveta. A on je doveo stan i ja sam vozio. Nije nepocjenjivajući, to je ona Romkinja. Nego je žena nosi dete malo na ruci, kada ti ćeš sa mnom da spavaš noć čas i gotovo. On hoće tako i upravuje možda. Hoće da živi čovjek i on je ozbilo dobro ovoj. I bilo je to svima dobro. I svima bilo lepo pored njega? Svima. To je pojem. Ajoj, pa svima. Pa punio ih kao brodove. On nije žalio novac. Pa što, koje izvuku ove njegove tamo s familiju? Tako je. Bore, brate. Eno, tako kuća je. Gore stoji. Ja znam gde je Voluja, se zove se. S kuća stoji možda jedno 400-500 kvadrata. A sve je pomogu u život. Nema koga on nije pomogu od familije. Koliko si godina pevao? Slabo su njega pomagali. Koliko dugo pevaš na Šabačkom Vašaru? Kažu da si tamo jedan od Boga mi najjačih likova. Pa dugo, dugo. Pa ne znam, možda 20 godina sigurno. Svaki godin. Evo nije sad je pandemija bila, pa nije niko ništa. Dobro, normalno za vreme pandemije, to ne računamo. A mnoge smo mi, čak i držimo i šatre sa ovo zadnje vreme. A i šatre si držao? Ja i sinovi moji, mi dvojica i ja i još uz pomoć. Imamo kolega, može malo da dođu ljudi neće da uzmu cifru kao što drugima. Naravno. Tako, uglavnom radimo. Nije važno koliko ćemo zaradimo. Zaradit ćemo nešto. Tako je. Ima jagnjeći, ima i prasnjeći, pojeći ćemo, pobit ćemo. Ako ništa više. Zaradit ćemo lepo. Lepo rečeno. Pa ja šta? Lepo rečeno. Nisam đavo nikad bavio. Nikad. Znači, meni je dovoljno koliko zaradim. Kaže, mnogi su priželi da pođemo na svijet, koliko ćete zaraditi. A ja kažem, ako, a jeste vi šta tamo ostavili? Pa idete da uzmete. Kažu, nismo. Šta onda očekivaš? Lepo reče. Koliko god zaradiš, dobro je. Važno da dođeš kući živ i zdrav, da nisi dobio batine. I da si ostavio dobar utisak i za sledeći put. A nisi zatvorio vrata. Tako je. Tako, tako je. Kad se sretneš na ulici ili bilo gde, zdravo, kako je, momče. To je pare, po meni. A ne može bez love, to je jasno. Mnogo lepo rečeno. E sad, ovo je isto nagradno pitanje, mnogi će prepoznati. Naročito ovog ljubimca sa frizurom. A, da li ga poznaješ i prepoznaješ? Mladen Petrović Kosmajac, jel da? A? Nije to. Ja mislim da jeste ovdje. Nije nikog. A, nije na ovoj slici. Znam da je slična slika. Ako, ja kad sam baš... Da, naćemo, naravno. Tu je to sve. Da. Ja ovdje imaš i u crno-bele tehnici, svaka čast. I koliko vidim, još uvijek dobro vidiš na daljinu, a? Da vidim. Svaka čast. To je. Dakle, to je neka, ekipa svoga, tvoja, jel da? Bila nekad davno. E sad, hoćemo još malo ovih crno-belih varijanti. E da, vidiš ti. Je li ovo nešto iz vojničkih dana? Jeste, to je, ja sam služio vojsku inače u Beogradu ovdje. Opa! Na Dedinju gore. Jesi bio neka elitna jedinica? Pa počasno sam odbio. Počasno? Sve sam dočekio i isplaćivo. Nemoj da pričaš. Pregađao sam sve od odavde do Nemačke i nazad. Ali nema problema. Imao sam dobro autoritet i nisam mnogo ni radio. Koliko se vojska služila tad kad ste išli? 15. 15 mjeseci? Kad sam ja. Dobro je. I imao sam, pustali su me kući kad sam pevo. I znali su, bolelo su. To je bilo... Ne znam šta je to bio, odlazila je mlada vojska i potom potom. Evo ga Kosmajac. Kako se sećaš Kosmajca? I on je jedno vreme obeležio Šabac i Šabački Vašar. Odlično, i on me isto pomogao dosta. I on i Milana spavao sam, koji ne znam, bezbroj puta kući gore u Nemini kućama. Nemini kućama, tako je. Na Kosmaju. Da, na Kosmaju. Probao me, nisam, znao sam ja Šumadiju, ali ja nisam znao ta mesta. Evo i tu da nešto, ostalo mi je to u glavi, jer tad je bilo para u narodu mnogo. U ta vremena. Nisu brojala se pesme. Selevac, recimo selo. To je ogromno selo. Jeste.
I prvi put me je odveo tu da pevam ja. Tu. I ja sam orkestar Pobjede Šavca i to sve. I ja kad sam vidio, to kod nas nije bilo u mojim krajima tamo. Ljudi su bacali lovu ovako. I ovako. I sad ja gledam. Ja bih ga, ja sam uzimao. Otkud ja znam, nije mi ni sam otel. A on mene kaže, godi vamo. On priča tako kako, bila je po tebo, godi vamo. Šta, izašate, šta, nemoj toliko kupiti pare. Pa šta ću neko mlađe? Neće nas zvati drugi put. Evo, što šta vam zna? Kako dobro mlađe? Si ga skinuo. Ja. Kaže, platit ćemo čovjeka ko će da kupi. I vidiš ti to. Viš, i to je škola. Ili ružo je da pevaš da kupi pare. Tako je, tako je. Znači, neuprljan umetnik mora da bude, što da. Kaže konstrakta. Ja... Umetnica mora biti zdrava. I umetniku nije mesto da prlja ruke sa parama pod šatrom. Tako. To je hteo da kaže naš prijatelj Mlađa Kosmaja. I koristi priliku da pozdravim našeg velikog prijatelja, legendu tako, narodne muzike. Ja i jedna celu familiju, tako, Milenu tako. I sve. Želim mi mnogo sreće i zdravlja. A mi u nastavku druženja, poštovani prijatelji, sada ćemo da čujemo jednu pesmicu koja ti je, čini mi se, realno gledano, barem ovako u narodu, po željama i čestitkama, po možda po tome koliko si para na njoj zaradio, možda druga ovako po rangu i kvaliteta i komercijale, a to je, složit ćeš se, Senka od čoveka. Da. Jeste. Realno gledano. Jeste, jeste. Realno mnogo gledano. Sam je puta peo i dan danas. I dan danas. Našli su sve ljudi u toj pesmi. I ja sam se... No, je sedim. Nekad ono, setiš se i to. Znači, ovaj radio mi je to isto dobro. Novica Trifunović. Novica mi pisao tekst. Naravno, tako je, tako je, tako je. I to je stajalo te pesme dugo godina. Ne otpeo, niko nije teo. Evo, ja znam. Znači, on je to nudio, jel da? Nudio, mnogima. I stajale su ove pesme i Kožikera iz dugo godina. On je napisao mnogo, mnogo pre... I kad je ovaj kao, neće niko, ja tebi damo se opasne pesme. Ovo meni je prva ploča, pa da vidim šta će da bude. Pa makar da uzmeš i te odbače. Pa jebi, ja. Međutim, nije se ispostavilo tako. Baš tako. Ispostavilo je posle ljubomora. Posle, vi. Pa znam što niste uzeli vi. Pa ne može ovaj napravio kako ću ja to da otpevam. Zna kako ću ja to mogu da otpevam. Ipak to mora da se skroji. Mora da zna. Ipak to mora da se skroji. Mora da zna. Tako. Ja kažem, pevam uveče svadbu, znači pevam mnogo visoko, jer odmoran sam. Već sutra, znači moraš malo niže pevati. Ako ovaj ne zna što svira i hoće da te upropasti, ali tad je mogo, sad ne može, jer ja sad znam. Da. Majstore, skini ton, skini pola tona. Njemu to ne može, ako pukne dugme, on će zameni sutra taj ton, a glasna žica ne može. Kako te služe glasna žica? Da, kažem, Gospodu Bogu, prezadovoljan sam za moje ove godine. Ja sad bolje pevam i više mogu da pevam nego pre. A pušim kud i po dve cigare. Pazi, da obično, čuvam glas. Obično, voda, voda, kažu, voda. Obično kažu čak i najveće legende i zvezde narodne muzike, a ja čujem koliko su pukli sa glasom. Kaže, ja pevam iz istih tonaliteta. Sećaš se te čuvere? Kaže, ja pevam iz istih tonaliteta ne, kao ne, i pre ne, 50 ne, godina. Ne može tako, ali moraš znati kad možeš da opevaš iz tog istog tonaliteta. Ne možeš sad da uzmem da pevam iz mesta da pevam original. Ne, to je nemoguće. Svaka mašina mora se zagreje. Tako je glas. Koliko tebi treba da postigneš radnu temperaturu? Trebam jedno sat vremena. Ipak treba sat. Da pevam. I kako koju pesmu sve više uzimam. Sve više tonove. Znači sve polako. Nikako da... Pa ne može. Nije to samo ja. I nije stvar pevati visoko. Pokojni Šaba. Kako je on pevao čovjek? Svi su pevali. Pa on miluje, pazi, ej, lijepi dan i mog detinjstva, čoveče. Pa ko je to falset, ej? Da li znam? A ko je to uživanje? Sam ja razbio krezan tanjir u mojoj kući rođenoj. Nemoj da priča. Evo slušaj šta je bilo. Bila je neka svirka, oni su to svirali, to je bilo na snimljeno pa smo ubasili. Dakle, u Francuskoj su oni svirali, neku svadbu, cigansku, ne znam šta je bilo, romsku, nije bitno. Svirali. Pevali su svi, svašta su pevali. Oni su završili za veselje, a sad svirali za sebe. Svi su svašta pevali. I sve su to dobre pesme. I lepo su sve otpevali. Bio tu i Šerif, bilo tu, da ne nabrajam, ja. Kad je Šaban zapeo Jovane i ovo, ja sam taj razbio. Čoveče, to je tako mekano, to je tako namešteno. Pa je, i razbio čistam, ko sad trezan, 100%. Žena kaže, sad ti bijeli poludi. Ma jebem ti sunce, vidiš kako čovjek peva.
Ona jako razume muziku, ona nije pevač, ali razume, muzik poznaje. Ovo brat je rekao, pa jebe, da se najedi, što je jedna obična pesmica i ova ne i ovo. Ali ne može tako da je otpeva niko. Namesteno čoveče. Tako Bog mu dao. Bog mu dao i neće se takav roditi za 200 godina. Možda nikad. Takve trilere da je imao čovjek. Svaki na svom mjestu, bre. Mnogo si toga rekao. Mnogo si toga rekao, drago mi je što si toga rekao. Života mi, mnogi ljudi kada znam što možda. Nemoj da prič, ko ne razume. Ja jednog zanorio, jednog violinista zanorio, nisam udario pustiva, nisam vratovoran, čovjek nikad bio. Došao Šaban na red, ima to godina i dosta, na svadbi, da on čak i za njega priča da ne zna, ne, da nije pevač. Pa šta ti znaš, ti imaš tu 3-4 žice i ne znaš ti te 3-4 dosviraš. Ja prosto pričam. Sedi Miran, ne diraj, a gdje si njega našao? A da si rekao mene, pa ne mogu. Ti našao ovdje svetskog pevača, možda pevaš šta hoćiš, more. Sve si rekao, slušamo pesmu, ja sam senka od čoveka, pa koliko košta da košta, a znam da mnogo košta. Pa košta. Slušamo. Pesma kao lek. Eto dakle, poštovani prijatelji, teče emisija Pesma kao lek, gost je malo skuplji pevač iz moje Pocerine, gospodin Mile Isaković Kaljin. E sad, pričali smo o umetničkom imenu, o nadimku, pa pomalo i o uzorima, ali evo da te pitam konkretno, da li postoji neki pevač koji je bio veličina kad si ti bio dete, a ti rekao sebi, e, ja bih hteo da budem kao on. Jesi li imao nekog uzora? Kako, i to, više sam njih. Na primjer, nabroj neke, koje više si voleo kao dete. Mnogo sam njih volio da slušam, pa evo ti Nedeljko, na primjer, Bilkić, jel da? Imaš, tako, ne moraš da imaš isti glas kao on, ali da imaš taj kapacitet da možeš da pevaš. Mm-hmm. Majko, ne znam kako se zove pesma... Ne pitaj me, stara majko. Da. Ja, i ono, majko, vraćam se, ne znam, neka pesma. Znaš ti čija je to pesma, koja je to komponovao? Slobodan Betlujić. Jeste. Pusti mene da ja idem kući. Eto, pa to ne može da otpevam. Ne može to da otpevam. Jesi probao to da otpevaš? Pa ne mogu da otpevam, nije problem, ali nije to... A mnogo je voliš? Volim je, sa čuje Bože. To kad dođeš na zimu isto da naučiš, ali, pa da pustimo to da čuje Betula kako pevaš neku pesmu. Pazi, on je tu pesmu poklonio. Znam to. To mora da bude orkestar uigran, to mora da bude sve u bosu, što bi rekao narod, i onda će da otvam sigurno. A koje pomoće vam ovaj vam? Ja čujem, lagom onom ko ne čuje, on peva kako hoće. on peva kako hoće, znači. Ko Zoran? Ispričaj to pa Zoran, da. Neki Zoran, kako se zvao se, iz Mionice, dobar je on peva Zoki onaj. A Zoran Jovanović, ja. Poslednji korak, ljubav. Bio li je i on u emisiji sam? Bio? Kako? Je li bio skoro? Kako? Pa nije skoro, jedno 3-4 godine. E, ali malo ne čuje, malo više sad. Pa i tad nije čuo. Je to vidi. I uzeo jedan gazda. Znači, Barajevče pevač, dobar pevač, malo lepi pesama. Mnogo lepi, ja volim njegove pesme. Varalica ja sam. Goran Moćer. A ja kažem... Da je meni Bog dao glas, ja bi svima vama pouzimo pare koliko pesama zna. Ne to ti kažem u cugu. Ali Bog dao glas samo spikerski. Dobro je, pa ne može sve. I to je nešto. A priče, ja to ne znam. Ne treba, a ja to ne treba preterivati sa talentima. Ono što je Bog dao, tako, hvala mu. Tako, baš tako. I peva Zora sve u falšu. Ja nisam znao, a njega ga zapatio posebno, ja sam orkestar i ja ovako džumle. Dobra svadba, mar. Kada mi je Zora, a dobro je to čovjek, jeste Roma, ali dobar čovjek. Kako ne? Jer, Zoki, a? Rekao, u farš si bre ušao, a ne čuje o publika. Ne čuje da bile. Ja to otprilike. Kako otprilike? A stvarno je primetio, on stvarno nije čuo dobro. Da, nekad potrepi. Teško da je pevao u falšu kad je snimao sa Barajevcem. Tako je to, pa koga bio? Jel da? Ne, to je bilo... Ma naravno, šalim se. Dobar je sad, dobar je. I u Slaviju slušao, će peva kako dobro. Kako da ne. Dobar je Zoran, ja volim njegove pesme. On je meni jednom dao, ne, viš kako što dođe to. Ja sam bio Šabački Vašar i pokvali mi se auto. Zima dole na Šabačku Vašar, ne mogu dode kući nikako. Zora. On meni dade bolje čebe. Dva čebeca i jasuh. On je spreman bio da što na Vašar. Vidiš ti. Sa mnom radio na Vašar. Evo ti, brate, bre, da ne umreš od zimu. I o meni dva čebeta i jasuh je raspravljeno s komom imao. Kao hotel. Spavao, pa to ne mogu zaboraviti. Vratio se vedim.
Ali dao mi, neko to ne bi dao. Kao što? Jel da? Pa neko bi to kao crkvo. Da, ali da. Ali više, on je duša. Kad su u pitanju legende i unikati iz šabačkog kraja, koliko ti je u životu značio Živadin Žičaković? Mnogo. Mnogo. I od njega sam dosta naučio. I naučio sam dosta i ovako nekih stvari. Van pevanja. Životnih mudrolija, da kažemo, da. I ovako umeo da pouči čovjeka, da ispriča. Prošao je taj čovjek mnogo umore. Mnogo prošao. I znao je svašta da radi. Šta si naročito naučio Žičakovića? Jel pamtiš neku mudroliju, neki biser? Pa čuješ, znaš šta sam on stvari mene naučio. Mm-hmm. On je mene to čak i rekao. Mm-hmm. U životu nema da lažeš nikoga. Nisam ni lagao. Jer to dođe brzo kraj. Bilo, nema veze da li je muzika ili nije. Da li je to ili nešto drugo. Nemoj, Mile, da lažeš, to brzo propadne. Dobar si, pevač, čuvaj to što imaš. Vidio me jednom, popio sam malo više. Kaže, nije to za tebe. Nisi ti taj tip. Vidiš ti to? Rekao mi čovjek, popijem ja, dođi kod mene na vino. Išao sam godine. Jeli, a koliko si popio kad si objavio ovu sliku? Priznaj. Sačuvaj Bože. A? Ja i deda, tu pili me. Slušaj, ovo nema para da se plati od matika. 4 dana čovjek pravio. Poštovani prijatelji, ako ne znate kako izgleda jedan autentičan čovjek iz Pocerine, evo baš ovako. Ovo je pravi pocerac. Original. Original pocerac. Nema tu šta. A. Sa sve šeširom. Sa sve šeširom. Ovo nema para da se plati, pazi. Ovo da si snimio neku singlicu tamo u vreme Kosmajca 70. godina, pa prodao bi samo zbog ovog omota, milione bi prodao. Tačno, tačno. Tvrdim, pazi, zbog ovakvog omota sa ovakvom slikom ti bi prodao milion singlica. Tačno. Spem da ti garantujem. Spem da ti garantujem. Jeli, koji je bio povod da se slikaš? Jesi bio isto u nekom elementu? Nisam bio, nisam bio ni ništa. Ne znam, to je sasvim slučajno. Eto vidim. Malo bi bio dosadniji ovaj sa šeširom. Malo je, nije dosadan, ali je bio. Ja uzmem šešir i nego stavim na glavu. Nije sam bunio čovjek. Dalje, ako manje malo. Ja stavim na glavu i onda bio mi mikrofon tu i desilo se. Rekao, ne slikaj me. I od čak i od tako je prošlo. Eto vidiš. Počeli smo priču i o mom pokojnom kumu Žići Kojiću. Ispričao mi je mnoge bisera, ako nisi znao, bio mi je gost u 100. jubilarnoj emisiji ovdje, Pesma kao lek. To pogleda na YouTube-u. Imaćeš šta da vidiš. Ali u toj emisiji mi nije ispričao tu zgodu sa kradljivcem koga je uhvatio. Ajde, ispričaj. On nije hteo. A krali su ga mnogi. On je čovjek živio sam. A za one koji ne znaju, on je imao... Ja mislim, možda najlepši voćnjak, verovatno, u cijeloj Pocerini. Jel da? Bo, najnegovaniji sigurno. Jest. On je bio čovjek pedantan, strašno čist pedantan. Kad ovako, šta god radi, volio je da uradi, da to valja. Da to nema tu, da se brne na nešto. I u muzici je ovako. Pa uopšte. Jest, i uopšte. Znači, i šta mu se desilo kad je... Pa krali mu cigani kuruze. Kukuruza. Da, mi kažemo kuruze. Ja, kukuruze, razumaj narod. Naravno. I ovaj, kako se zove, i obraše sve, kaže on meni. Nemo ja ovdje da sviram, kaže on, znaju, nisam tu. I bere se u veliku. E, ja jednom obuko se lepo i s harmoniku u gepek i oni gledaju, on znao, pretpostavljaju ko je, ali nije znao sigurno. I ode on na svirku. Vrati njegov neki drugar, bez auta. A koč je imao starog Mercedesa, jednog koji nije registrovao. Onog je imao što je registrovao, što je išao. S ovim išao u njive. Kada ja oteram u sred njive kola i spava. Čekam. Doće sigurno. Čeka lopova sa neregistrovanim autom. Yes. Dočekam, ona doće, zna da je otišao. Kada se samo krši, kada je. Beru, kažu, mesečina kao da. Beru, kažu, ko svoji. Po gradini mesečina kao da, da. Sija meka. Jeste. Krše, koji se kaže, dve cigane i dve ciganke i još ne znam, bilo njih 4-5. Oni su pobegli ovog i uvatio jednog glavnog. Uhvatio ga i vezo ga za kuku, za meseci, vuku ga za celu čukešinu. Malo je trčkano, malo je ga vuku. Jedva je spasao, on je teško robio. Ali više njegov kukuruz nije dirao niko. Nije dirao niko. To je Žića koji... To je moj prijatelj, a tvoj kuk. Legenda, legenda. Pa kada, gdje si ti robio opao u kras, kaže on. Da.
Nije on lopar. Naravno, naravno, naravno. Da mi čujemo još jednu lepu pesmicu koja nije hitična kao ova Senka ili Vratila si sve što sam ti dao, ali jedna onako fina, fina dvojčica koja će se tek čuti. Sačuvajte tajne, jel da? Da, da. Mnogo lepa pesmica. Evo da je čujemo. Dvojčica naša. Još jedna lepa, fina, prava srpska dvojčica. Peva Mile Isaković Kaljin. Pesma kao lek. Vraćamo se u studio, polagano privodimo kraju razgovor, pa evo još malo da pokažemo neke ovako tebi drage slike, evo ti ćeš možda da se setiš koji je ambijent, koji su to ljudi. Je bio ispraćaj, to je bio da? Posao Tamnavi tamo. Posao Tamnava. Mislim da je Krlić bio selo. E, dobro. E, a gde je posao Tamnava? Evo ga. U elementu, za one koji ne znaju. 100%. Reci, ko je ovaj sa leve strane? Ajde. Skroz na levoj. Skroz na levoj, jest. Čuveni mi je moj drug, a i u tvojoj vjerovatno prijatelj. Kako da ne? Milenko Živković. Ah. A do njega? Pokojni Dikova. Pokojni Dikova, kako ne poznam, naravno. A treći, gospodine. Da, treći je ovaj što malo kunja. Zadremo malo. Dobro, pa radilo se tad, sigurno. Mnogo. Jel da? Mnogo. I kakvi ste bili. Ne bi tak ili bili, nego je Dikula dobio pokojni čerku. Te noći. I on nije ni peo tu. On je peo neku drugu svatbu i došao kod nas. Tu smo mi osvanuli. Dočekali svatove. Poslije neko da peva. Prelepa slika, zaista. Mnogo lepa. Prelepa slika. I mnogo mi je drago što si ovo donao, zaista. E, zaista. Čuvam to. Sjajno, zaista. Zaista mi je drago što si ovo donao. Idemo dalje, još malo listamo po dragim uspomenama. Što ovo je ispraćaj bio kod mog sina, on u sredini, ovo je Dragan Marjanović Mačak. Mačak, kako da ne, pozdravlja Mačka i on treba da mi dođe u emisiju, kako da ne. Kako da ne, idemo dalje. Evo još nekih dragih uspomena. Ovo je jedan gospodin iz Vojvodine. Jednog od najčuvenijih tezgaroša iz Šabačkog kraja, Mile Isaković Kaljin, specijalno u emisiji Pesma kao lek. Ah, vidi što. Ništa styling, ništa smoking, što kaže Drakče, narodski čovjek. Narodski, zamo. Upravo tako, upravo tako, jer ti što imaš držiš ovdje i ovdje. I to ovde. Je to. I molim lepo, a važno je da ide odavde. Tako da sve ide odavde. Jes, iz uše. Da sve ide odavde. Da sve ide odavde, tako je. E, ovo moram još jednom da pokažem. Izvini, molim, to ovo ti je toliko skupo. Slušaj, ovo kad budeš izdavao sljedeći album, a ja se nadam i za ovu našu produkciju Televizija Duga. Hoću. Hoću sigurno. Ja ću da ti budem izvršni producent i zahtevam da se ovo stavi na omot tvog sljedećeg izdanja. Ovo je prilagodne pesme. Jel dogovoreno? Dogovoreno. Dogovoreno, pada pogodba. Evo, gotovo. Evo ga, bravo, majstore. Evo da pokažemo još neke ovako malo značajnije. A, vidiš ti. A ovo sam u Moskvi, u Rusiji kad sam peo. Nemoj da pričaš. Da. U Moskvi. Znači, bivalo se malo i, bivalo se i s one strane. Bivalo. Dobro. E, pretpostavljam da ti Beč ovako nije bio daleka. Pa nije, ali sam najmanje peo u Beču. Eto vidiš, ko bi rekao? Eto. Ko bi rekao? A peo sam u Nemačkoj, u Francuskoj, u Rusiji, u ovoj Moskvi. Mm-hmm. Ja sam još bio. Bio sam u Italiji. I čak, ali nisam, u Beču sam samo jednom peo. Eto. A mnogo ljudi imam tamo poznati, eto, tako ti je to. Eto. Naravno, još da pokažemo. Eto ga, Mačak. Da, veličinu, da, jeste. Naravno, divna ekipa, zaista, i divne uspomene. I eto, otprilike, to bi bilo ono najvažnije, barem kad su slike u pitanju. Naravno, ima si toga na tone i na milione. Jeste. A mi sada da čujemo još jednu lepu pesmicu u samom fotofinišu druženja, čiji je naslov Spomenite njeno ime. Pa da je spomenemo. Pesma kao lek. Poštovani prijatelji, ulazimo u fotofiniš druženja u emisiji Pesma kao lek. Gost je Mile Isaković Kaljin. Reci mi od ovih tvojih pesama, kad ovako sad analiziraš, pošteno rečeno, nije to merilo kvaliteta, ali jeste merilo neke komercijalne vrednosti, što bi rekli ekonomisti, na kojoj si tvojoj pesmi ipak zaradio najviše para? Da li možeš da kažeš? Pa mogu da kažem. Najviše sam na dve pesme sam najviše zaradio. Na dve. Znači, Senka čovjeka i Vratilac pismo. Pretpostavljam. To je to. To je to. Međutim, tražio se i ovaj druga. Naravno, pa, naravno. Ali ove dve su te ipak najviše lebom radile. Pošteno. E sad. Da li možeš da nabrojiš ovako kao jedan izraziti tezgaroš pet pesama na kojima si najviše para uzeo?
od ostalih pevača? Ukupno, da. Oj, oj. Koje su to pesme? Pa to su obično svadbarske pesme. Pokojno Zorana Ivanovića. Ona svadbarska. Da nije Visok Bagram nadvisio. To sam pevao milijan. Znači, to, jel da, jel da? I dan dan se pevao. Znači, mnogo, mnogo se puta otpevala ta pesma i tražena. Dobro. I nije samo njegova ta pesma, nego mnoge druge. Mm. Mnoge druge pesme. Mm. Heroj me zaborali i tako dalje. I bra, mnogi, mnogi. Bravo, bravo, bravo. I ovaj, to bra. Samo ovaj, mnogo se, na to da se pesme mnogo zarađivalo para. Ima još mnogo pesama, nema baš mnogo. Pa zato te pitamo prilike tih nekih pet pesama, da kažemo, ako koje su najskuplje. U tvojoj, da kažem, u tvojoj, da kažem, ovako, karijeri koja traje. Onda svadba, svadba i tako to, ne znam. Znači, ovo je legendarne svadbarske pesme. To bez toga ne možda. Znači, ipak je to najjače. Ne, možda se prođe to bez toga. Posle se prođe njena peva, evo, stalo. A kako dođeš, neka peva ova kuća, pa šta bi drugo peva? Da, i to što kažeš. I to što kažeš. Nema govora. E sad mi reci ovako, zadnjih godina su umjesto svadbi, nažalost, koje su nekad trajale, priče sam po 3-4, da ne priča tamo u Požarevačkom kraju, uglavnom cijela nedelja, da? Sad se u zadnje vrijeme uglavnom pevaju punoletstva, ne znam da primećuješ. To je sad ovako neki trend, neko, jel da? U moje i tvoje vrijeme, moja i tvoja generacija skoro i da nije slavila ni rođendane, ni punoletstva. Ali, jel da, pošteno rečeno, vrlo malo, da. E sad se to vraća, vidiš, sad kažu puno lestva. Šta kažu tvoji naslednici po tom pitanju? Sad, da. Zašto je to tako gore? Po da. Meni možda. Da, pitam te. Pitam prestala te, znači. Su da budu ispraćaji. Da, za vojsku. Da, nema više ni ispraćaja. Šta će ljudi da rade sad? Ovaj nosio onome, onaj nosio ovome, ovaj nosio šta ja znam već, taj, da li su pare, da li su pokloni, nema veze, šta je. On mora nešto da napravi da bi i častio te ljude, jer je on kod njih i evo pio 2-3 dana mora. I odneo još nešto. Ajde, nazvat ćemo ovo puno lesa. I tako je to ostalo. Ima i toga. U mom Grušiću. Ima i toga, da znaš da si upravo. Grušiću, da. Desiću, Miloševcu i šta ja znam, Metkoviću, pa možda čak i Varna, Slatina, taj deo da uzmemo. Prvi sam ja napravio puno lesa u ovom sjeru. Niko nije pravio. Eto vidiš. Evo nije. Eto vidiš. I čudili se ljudi kako puno lesa. Ali hoću da napravim prvi. Koji godina je to bilo? Pa evo, sad je njemu 38. godina. Znači pre 20, ili tako? Pa, tako? Ako dobro računam. Znači početkom ovog veka. Jeste. E onda je počelo redom. Znači, pošto kad može, on može, on i Amar. I tako to otprilike ide, ne znam. Tako je. A i zbog tih ispraćaja. Jer sam prije znaš da nije moglo biti bez da nešto ne pravi ispraćaja. Redko ko nije pravi ispraćaja u vojsku. Naravno. Znači, govorimo, nema ispraćaja, svadbe su sve kraće. Kraće. Obično svedene na neku varijantu u sali, nekoliko sati. Redko, kao upravo to. Neko ko pravi. E sad, kakva je atmosfera na Šabačkom vašaru? Svi znamo kakva je bila 70-ih i 80-ih, ali na primjer šta se dešava zadnjih godina na Šabačkom vašaru? Da li je i tu malo opala ponuda i kvalitet? Pa jest. Čak i tu. Jeste. Više. Mada u smislu gužve mislim da nije. Gužva ipak, jel da? Bude naroda, bilo je. Sad da. Dobro, ove zadnje dve godine nije ni bilo vaše. Ali čini mi se ponuda pod šatrom nije kao što je pa, bilo. Ne, evo zašto. To moramo biti istinu. Evo zašto. Evo. Bila bi. To je moje mišljenje, možda naravno, ne. Naravno, naravno. Prvo, ovi što izdaju ta mesta, gde će da se stavi šator, to je preterano skupo. Preterano skupo. Znači, premnogo. Pa koliko je skupo? Evo, pa na evo, primer, red veličina za one evo, koji ne znaju. 400 mesta. Mi smo pre dve godine, kad smo izlazili na vašem, mi smo platili 280.000 para dinara. Samo da stavimo šator. Znači, samo za postavljanje šatora? Samo tu parče zemlje gdje će da stoji taj šator. 280.000. Jeste, para. E sad, pa dok se tu računa šator, ovaj, da li je tvoj ili iznajmio, pa pevač jedan, pa pevač drugi, pa muzika, pa Bog, Gospod. Boga mi treba izvaditi. Da bi se izvadio, da bi izvadio taj novac, moraš da dižeš piće. Jasno. Onda kako će? Jasno. E, sada ovi nisu toliko, da kažem, gladni. Moram da kažem da su gladni. Pa da što to, bre? Pa daj to mjesto da taj vašar opstane. Da taj vašar opstane. To je tradicija. Jeste. Pa daj to simbolu, ne mora da bude džabe. Daj stojlja, daj ide. Ako se Šabac po nečem pamti, pa počne biti drugo. Šabačno vašar. Nego mnogi odustaju, ne mogu ljudi, ispropadaju. Man. Ispropadaju, poplaća sve, oni ispropadaju. Nema, ne, mora da je... Mnogi su ostali bez kuća tu. Darvali su hipoteku kuću dizajna vaše. Znam dvojicu ljudi iz Lozničkog kraja.
Neverovatno. Pa nemoj to. E, onda bi bilo piće 200 dinara. Da je to ovo. A ovako je piće? A pevača, kad zoveš nekog, i oni su pretjerali, a ja sam pevač. I bavim se sa tim poslom dugo godina. 40 godina peva. Znači, bavim se. Ali nemoj, bre, zašto, bre, 7-8 milijana evra? Aj, zašto? U redu je košta to sve, i televizija, i novine, i spike, i ne znam ja. Sve to znam, ja sam, što posto u tome, znam da to sve košta. Ali nemoj čoveče lešiti ljude. Pa nećete zva dovodne. Čući od ovog i ne zva. Pa dobro ti je Kosmajac rekao ono. Pa kako nije, to je isto životno što. Svaka mu čast, zaista. Svaka mu čast, ja više nisam nikad kupio par. Pa nikad. Nek bude, ne znam koliko. Ali nađe nekog tamo iz publike, isko kupio na par, evo ti ga 2 dinara. Pokupit će svak klinicovi. Znači, nemaš veze s tim nikakve. Znači, nije tako. Tako je. Eto, međutim, ovi odelu za mesto, da bi ozvučio jedan šanson od 400-500 mesta, treba, da ga ozvučiš kako treba, pa treba ti jedan del. I tu, zato... Pa ti vidi. Pa, a šta ćemo ako ne znaje struje? Kako ne? A može da se desi? Pa kako ne? A niko ne odgovara, ne stajalo je struje, pa nema 2 sata struje. Gdje je ta komunalno da kaže, slušaj, umanjivamo cifru, niste imali struju? I niste radili? Šta nije to brigamo? A moraš da plaća ove ljude. A gdje se ovi ostali kao našta nismo radili, pa nemali. Znači, takva je situacija sa šatrom. Kakva je situacija sa kafanama u Šapci? Kafane, ništa. Znači, skoro da ne postoji to više. Nima. Ima li gde, na primjer, sad odješ u Šabac? Ja ne znam. Poželiš da slušaš pravu narodnu muziku, ima li gde u Šapcu neka kafana? Ne. Neverovatno. Nema. Kad bi čuo sam da se uglavnom sve to svelo na akustiku neku. Pa, malo tamo kod brane i šta ja znam. Pa to je sve, nije to jest. Znači, nema više, kad bi hteli, vidi, evo, dođeš ti meni, ja tebe, ajde, idemo da izađemo čas, da li sami, da li sa našim gospođama, ali sve, ja znam. Ajmo malo nešto zamezimo, malo da muziciramo, jebi. Da slušamo muziku. Da slušamo muziku? Nema, gde da odeš. Znači, nema šanse. Pa nema. Strašno. To, i tamo gde je nešto kao ima diskoteka, to nije muzika. Kad si posljednji put pevao u nekoj šabačkoj kafani? Ne pamtim. A? Evo zato, strašno. Pamtim čoveče. Strašno. Ti nemaš šta da praviš? Strašno. Nema kafane takvog tipa. Pa ja se sećam pre makar kod Barabe, pazi, odemo Duška Petrovića. Aj, silo prilike sa Duškom. Ja šta sam, zaboravio sam. To mi bio, joj, majko. To je lik koji se ne rađe. Je, slažeš? Kako je to bio muzikalan čovjek. Zaboravio sam. Kako je on znao da donese na harmonici. Bože, kakva bohemčina, kakva ljudina. Ej, to čovjeka... Ja silo nisam što ja nemam para. Bože, kako je on. Na tu pesmu za para nije, ne znam. Života mi. A radio sam s njim jako od Barabe. Još dok je bio na Trijagli Barabe. Na Trijagli, tako. A poslije se prilazio pod Mišarsko brdo. I zvao me, Zoran je živ, Barabe zove Zoran. Da, pa kad dođe mi Dule jebi u mater cigansku, isto ovako kao, on dobri jebi. Da. Kaže, ali ne može, on može sam izdržiti. I doveš je ono gdje sa Dule. Njegove ono nešto, ja znam ko je. Tako je, tako. I ništa, mi smo svirali, bilo je to dobro, ono ljudski. Ne znam koliko para ima nešto. Kako ne? A Dule popio, ja nisam. Ne smijem, moram vozim. A on neće ni iskuću s patom. I mi tako gledamo tu i mezili, kaže, jer ti Gurbetu, kome kaže Gurbetu? On kaže meni. A? Jer ti Gurbetu, pa gdje su oni cigari? Pa nijednog nema tu, da oni se svirali. Ne znam. Brže gore, na svrat. Sve će nas pokrasti. On ne može dok on se popre, ja brže. On podeli već bez nas bili pare. Nema ni mene ni njemu. Pokrali me. Pare sve nastalo. Zorana brže vam, Baraba. Da vrate sve pare. Tako da dobije i Dule i ja. Bilo moram, dobro, bilo si ja. Kako da? Mario, to bilo pre... Nemaš gde. Nema gde kad bi neko došao sa kraljeva, ne ide muziku, nema gde. Jeste. Gde ti nastupaš, ajde da kažem, ovih dana najviše? I, pa, je li krenulo ovako malo? Pa krenulo je, hvala milom Bogu. Sad sam skoro peo na Ubu u jednom restoranu. Isto puno lesno, i ja i moja deca. I još je bilo 2 pevačice. Dakle, kad smo kod dece, samo da kažemo da su obojica sinova, je li tako? Da. Muzičari. Jesu, hvala Bogu. Krenuli su lepo i lepo me slušaju, i dobri su momci i lepo i pevaju. Nemo ga dobro pevaju. Pevač je tek dobro. Treba to za svakog pevača sazri. Ali se trudu, ja i učim stalo dikcijski ovo ono i dobri su. Imaju posla. Uglavnom i još ako posla. Znaju da pevaju, na svog oca liči. Znaju. Majko. A, volim znaju pesme, sve. Volim vino, volim mnogo zvuke, znaju. Violine. Oni više znaju sada ja. Čije nosim ime Nika Tović, mali... Pelenica. Da. Jel' tako? Da. Sve su to unikati iz našeg kraja, dragi moj Kalje. Eto.
Za ovu našu prvu emisiju, eto, ostaje ti još samo, ovo je tvoja kamera, da pozdraviš koga ti želiš. Onako kao vremena stara našeg Radio Šapca. Yes. Izvoli, pozdravi. Pozdravljam vas sve gledalce koji nas gledaju i koji nas vole i koji ne vole. A pretpostavljam da nas mnogi, da nema zašto da nas ne vole. Tako. Pozdravim moju familiju, moje sinove, unučadi i celu moju pocijenu, najviše moj Dušići. Vidi ovo, i ja širim ruke. I ja širim ruke. I kad zaladi, jesmo se dogovorili. Jesmo. Samo uživo nazvali. Eventualno još neka harmoničica, naravno. Harmoničica mora. E, tako. I doćemo da pevamo celu noć. Zakazano. Za sam kraj, evo još jednom, ili vratila si, ili zbogom moja ružo sreće, pa koja god. A obe su lepe. Dobre su obe. Nema greške kod tebe. Pozdrav svima. Ćao. Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.